Znači, Stoka je oprala ruke, šta je uradila, izašla iz WC-a, ne znam ni ja, i onda je obrisala ruke i bacila ga tu. I, znaš, i napisala sam, znači, toliki kretan sam bila, sam napisala ne diraj. Znači, treba napisati ne diraj Stoko majmune, znači, ne diraj nakazo. Namrno ću da uzmem peškir, sledeću kuću, znate šta sve da brišem sa njim i stavit ću ga tu i nek uzme Stoka, neko briše ruke i lice s njim. Jebem li mu sve da mu jebem? Majke mi moje, znači, pod od WC-a ću da obrišem sa njim namerno i ostavit ću ga tamo i ta Stoka neka briše ruke i lice. Sad te neko drka 100%. Neka briše majmu. Brate, pa ne, ako je... Dobro. Ma jebem ga usta mrtva njegova nakazna kogode da mu jebem sve milo na svetu. I živo i mrtvo što ima. E. Pa nije bitno, ali... Mislim, glupo, stajme čak ako neko uzme tuđi peške, to je bezvezurija totalna. Ne, ali čekaj, 13 dana smo ovde, 13 dana se neko briše mojim peškirima. Pa ne, bez veze je, stvarno, ljudi, ako neko to radi, je... Ako se tako deriš, onda ta ko radi, sigurno radi da se ti derala i dalje. Mene boli dupe, meni sad okej. Sad sam super. Pa znam, treba svaki put tako da ono... Ljudi, moram progovoriti. Što ti sigurno da je muško to uradilo? Možda je žensko. Jesam ja rekao nešto u muškom rodu. Scott može biti i žensko i muško. Kreten takođe, debil takođe. Znači, ne moram da naglašavam uopšte rod. Da, ne mogu da znači, jebem li mu sve po spisku, kogod da je. Ne, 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 ne